Ipak mene je držalo. Idem do tobogana. Ovde se voda povukla. Ovde se nekad plivalo i za časni krst. Oprosti mi Bože. Vidite koliko tu metala ima. Da li bi ja mogao i smeo da se poprem gore? Sve ima, i dovodi za vodu i sve. Evo ih, gledajte. Jesu sigurno ove daske? Opa! A to baš ne bi da. Evo, ajde odavde. Panorama Pirotskog mora.